Prošla utakmica je bila veoma značajna, dao si puni doprinos pobedi, međutim, sve to nekako tako i u sportu i u životu. Sve ostaje iza, važno je ono napred. Pa tako je, ništa neće značiti ova pobeda ako sad ne potvrdimo protiv Smederevske Palanke, to je isto jedna ekipa iz, sa vrha tabele, tako da bilo bi jako dobro za tim i za hemiju da se pobedi ta utakmica, da pokažemo da zaslužujemo mesto na vrhu, da se oni porazi iz ranijih perioda. Iz prvog perioda. Pa iz prvog, da kažemo, pre svega iz prvog, da. Bili nezasluženi, ali dobro. Mislim da bi dobro treniramo i to sve, tako da očekujem pozitivan ishod. Iako su oni iznad nas na tabeli, ali to ništa ne znači. Oni su nas pobedili ovde, da im vratimo tamo. Tako je, da. Pobedili su nas, bila utakmica na dosta poena. Tako da znamo šta treba raditi. Pojačamo odbranu i to je to, ali napad je tu sigurno, samo je pitanje naš voljni moment, tako da ako budemo igrali kako znamo da igramo, ne sumnjamo u pobedu. Neka je sa srećom. Hvala.